Evo ga, znači, prvi video. Ej. Na novi telefon, za malo kažem Honor. Honor mi nabio noćne more. Teo me upropasti. Džubre. Evo ako, znači danas šta radimo? Danas gledamo jedan film, vrlo zajeba. Uglavnom, to je srpski film, znači svi znate taj film. Mislim, možda neko da ne zna, ali izašao 2010. Znači napravio ga, to je Srđan Spasojević, pisao, tekst pisao kako zove, Aleksandar Radivojević, to vodio Šok Koridor 2000-te na onaj ATV, Art, tako nešto. I film, znači, je ne znam, ne mislim da nema niko ko nije čuo za taj film i mislim ima manjina, što je moj otac i majka i pola familije, ali film je vrlo, znači, poznat po naslovnim scenama. Ja znam, znači, pola scene znam na kraj, znam sredinu, a nikad nisam gledao ceo. I ovdje imamo ceo film u HD, 4K, 1 sat, 43 minuti i 37 sekunde. 2010. to je jedan od najekstremnijih filmova i najuznemirujući naš. Znači, glumi Srđan Žika Todorović i glumi Sergej Trifunović. I vrlo je zajeban i želim ga pogledati. Tako da kamera će bude ovdje. I ne znam da li je dobra kamera na ovaj Honor. Opet zamalo kažem Honor. Aha, sad fokusira tamo, znači. Nemoj fokus samo da mi bude. Znači, to bi trebalo ovako da bude. Fokus mi nije dobar. A? Fokus stvarno nije dobar. Sad ćemo da vidimo. Znači, idemo. Znači, ne to. Si ga vratio? Vratio sam ga nisam ga ništa vratio. Da sam ja normalan? Što je ovo 10? Aha, rewind, da, vrni na. Sad ćemo da vidimo. Idemo. Srpski film.